Sada, taman dok se ovde isparenja malo smire, jedan video koji je bio vrlo emotivan, ima mnogo pregleda, zamolit ću da ga mi ovde zajedno vidimo. To su Luna i Marko, mislim kad ti njemu saopštavaš, da, da si u drugom stanju, da vidimo taj video. Ustani. Ustani. A šta? Kad ti kažem ustani, samo ustani. A šta si sad smislila? Na milionku. Šta to znači? Trudna sam. Da je samo jedna ova crtica, ova bordo, pogledaj tu, okreni, ne, ovde, evo piše ti. Da je jedna crtica bordo, značilo bi da nije, a pošto ima, vidiš, dve baby i ova, znači da sam trudna. Pa baš lepo. Super. Evo možeš da veruješ. A, ti si žaku. Ti si žaku. Pa bravo, ajme, aplauz, ajme, lepo. Sam mi sam iznervirao te, rekla jeste, si mi, pa to nemaš čovjek ne. Da treba da zašla. Da, nego on nije, ja sam došla kući, ja sam upajala odmah kameru, da usimim, pa tela sam da imam taj klip, to je stvarno nešto što je ono, pa za mora da ćemo za uspomenu. I on je mislio da ga nešto zezam. I leži ovako i kažem ustani, on, a joj, nešto, mislio da ga nešto zezam. I on kao, ne mogu, ustani, ja tresim se, čekam da mu kažem da sam trudna. I posle, kad je video, nije mogao mislio da kaže, si sigurno da je ovo tačno? Rekao, Marko, jeste. Posle smo otišli da vadimo krv, to da ja vadim krv, da imamo 100% da nešto slučajno nije test. Slago da, inače, ovo klip na našem kanalu SitoTube koji ima 1.300.000 pregleda. I to je baš, za veče je 1.000.000. O, dobro, to je stvar kao odjekula, mislim, ono, koliko vas ljudi prate i znaju celu vašu priču i sad dolazi do tog negde krune svega toga. Jeste, to je zapravo, eto, plod naše ljubavi, tako ja to nazivam. I stvarno je bilo prelepo i reagovao je čak, znači, identično kao ja, bio u šoku. Tek je kasnije, on je, danima mu je trebalo to da mu dođe, onako, u fazonu, stvarno, oposeću tata. Baš je bilo, obo sam bili u šoku danima. Trebalo da sam ja ovo kačio, imao bi zapelene od pregleda lagano, razumeš? Nije mi palo na pamet, razumeš? Pa, da. Dobro, nama to teško možda pa na pamet. Mislim, žene su tu dosta drugačije.